U današnjoj emisiji govorit ćemo o izboru partnera, o načinima na koji ljudi biraju partnere, zadovoljstvima i nezadovoljstvima u partnerskim odnosima, traženju pravog, šta je to uopšte pravi. To su teme zapravo koje, evo, 40 godina slušam na terapijskim seansama od svojih klijenata. Najčešće tu i jesu teme vezane za partnerske odnose i nezadovoljstvo. Kaže, ljudi dolaze na terapiju, kad bi pojednostavili, uglavnom iz 2, eventualno 3 razloga. Jedan je imaju probleme u ljubavi, drugi imaju probleme u radu i treći razlog imaju probleme sa sobom zato što imaju probleme u ljubavi ili u radu. Da, sada ćemo se baviti ljubavnim problemima, a oni kreću, to je kako se danas kaže, u najavi su već pri izboru partnera. Jer kad biramo određeni tip osobe, mi onda biramo i određeni tip odnosa sa tom osobom u koji se mi možemo uklopiti bolje ili lošije. Samo retko razmišljamo o tome kakvi smo mi tip osobe, nego meni treba takav i takav. A kakvom ja trebam, to je pitanje koje ljudi retko postavljaju. Ja bih da nađem pravog, na primjer, a da li sam ja prava baš za takvog pravog kakvog ja tražim. I onda oko tih nejasnoća u stvari koje imaju, svako bi mogao biti pravi, zavisi od toga šta hoćeš sa njim da praviš. Tako da se često dešavaju zapravo žalbe na izbor partnera, kao što se i u poslu. Da li sam ja promašio posao, da li sam ja birao, tada nisam znao šta hoću, da li je to baš ono što volim, da li sam baš ja za tu vrstu posla, jer tako se i u partnerskim odnosima dešavlja da se ljudi posle nekog vremena pitaju da li sam ja u pravom odnosu za mene, to jest da li je moj partner pravi. Ono pitanje da li sam ja prava ili pravi za mog partnera, kažem, ljudi retko postavljaju. A šta je to uopšte pravi ili prava? Pravi za koga? Mogli bi postaviti pitanje zapravo da li postoji univerzalno pravi ili prava, ili postoji pravi ili prava baš za određenu osobu. Zavisno od toga kakve odnose hoćemo. Ako hoćemo, da kažemo, zrele, razvojne, netoksične odnose, moje mišljenje je da partner, svejedno muškarac ili žena, treba da ima ipak neke ključne osobine koje su neophodne za zreli razvojni odnos. Ako hoće odnos koji nije razvojni, gdje bi jedno drugo na neki način eksploatisali, borili se za moć, tako onda nisu potrebne te osnovne osobine pravog ili prave. A ja ću pokušati da jednostavno objasnim šta je to osnovna osobina, po navodnicima, univerzalno pravog ili prave za razvojne odnose. To je nešto što zovemo kapacitet za uzajamnost. Šta znači kapacitet za uzajamnost? Je to osoba koja nema potrebu da se kači od drugoga, da uzima nešto što ne daje, ima osjećaj za fair play, za ravnopravan uzajamni odnos u kojem se obe osobe razvijaju i pomažu jedna drugoj da se razvijaju. Ako nema tu osnovnu orijentaciju u životu, onda je on orijentisan ili na to da ga eksploatišu ili na to da on nekog drugog eksploatiše u većoj ili manjoj meri, i onda se tu u tim partnerskim odnosima uglavnom javljaju različiti oblici manipulacije i borbe za moć, i onda kad to prevrši određenu meru, razvija se nezadovoljstvo, često kod oba partnera, i onda se razvode, svađaju ili traže pomoć stručnjaka kako bi popravili ili promenili svoje odnose.
šta je pravi za nekoga konkretno? Pitanje je da li ljudi kad biraju partnere sebi dobro umeju i da uopšte definišu, čekaj, šta ja tražim, kakvog čoveka ja tražim, da li ga tražim po izgledu, ili ipak po nekom sistemu vrednosti koji nam je sličan, ili tražim po zajedničkim interesovanjima, ili ga tražim po ugledu koji ima u društvu, da doprinese moje slici o sebi, ili da produži ili popravi moju sliku o sebi. Različiti motivi stoje zapravo u onome što ljudi često zovu hemija. Znači, hemija je izraz koji kaže, sad tu je odmah bilo neke hemije. A šta je stvaralo hemiju? Da li fizička privlačnost, da li harizma koju neko, da li moć koju neko ima, uticaj u društvu, razne stvari stoje iza onoga što ljudi zovu hemija. Najčešće to bude nešto što je vezano za naš ego ideal. Znači, ja bih želela ili želeo da budem ovakav ili onakav, pa onda kad to prepoznam u partneru da on ima nešto što meni nedostaje, onda bih ja voleo da budem s njim, jer valjda ću tako nekako dobiti i to od njega. Ali ne definišu ljudi kakvu vrstu zapravo odnosa žele da imaju, sebi barem, i ne definišu sa svojim partnerom. Ja hoću vezu, ali kakvu? Na čemu treba ona da se zasneva? Na tome nas dvoje se dobro zabavljamo. Ili nas dvoje smo dobri saradnici u nečemu. Ili nas dvoje nešto stvaramo. Ili hoću vezu koja će se pretvoriti u brak, u zajednicu čvrstu. Šta će nam osnova biti u toj zajednici? Da odgajamo druge ljude, da stvaramo porodicu, osjećaj doma, ili da stvaramo preduzeće, kako bi... Mislim, jer nekad ljudi budu u braku ili u vezi kao preduzeće. Mi smo tu zajedno zato što pa onda stvaraju imovinu, stvaraju, ne znam, neke titule, uspehe i tako. Sve je okej. Mislim, ako se oni u tome slažu. Ako se slažu u zamisli šta hoće od svog života i šta hoće od zajedničkog života. Šta su im ciljevi u životu? Šta im je smisao? Retko ko se zapita kao, nas dvoje ćemo da se venčavamo, na primjer. A se tvoj smisao života i moj slažu. Mislim, ili koncept odnosa i tako dalje. Ljudi se često plaše da postave ili da raščiste to na početku, ili iz nekoliko razloga. Jedan od razloga je možda nisu to raščistili ni sami sa sobom. Mnogi ulaze u onu priču, ideju kao pa to treba da se dešava spontano, a ne da se mi oko ključnih stvari, šta hoćemo, šta želimo, nešto tu sad razgovaramo, usklađujemo se, jer to se tako, ljubav se rodi, kako kažem. Mislim, oni koji propagiraju tu priču o hemiji i spontanosti, jer najčešće idu na to kad se mnogo priča i kad se mnogo analizira, to onda nije ono pravo. Stvari treba da se dešavaju spontano. Mislite da tako uđete u neki posao? Ili u poslovno partnerstvo. Ne. Vidi, nas dvoje se dobro družimo, ajde pravimo firmu i onda ćemo da tako, ne znam šta, se obogatimo. A bez analize, čekaj, ali kakvu firmu, čime ćemo da se bavimo, kako ćemo delimo dobit ako treba, ko će šta da radi i tako dalje. I kada to tako kreće, pa zato što ta prva hemija obično bude ona, kako bih rekao, fizička, i što jeste neka osnova, jer ako nemate fizičke privlačnosti, onda partnerski odnos može da bude i drugarstvo, prijateljstvo, što bi bio u tom smislu partnerski, muško-ženski odnos. Mada ima i takvih veza i takvih brakova, samo što njima onda nedostaje dinamika, seksualnost, stvarna privlačnost, i onda ili se to gasi kod ljudi ili traže sa strane. Mislim, da bi i taj aspekt zadovoljili. Dakle, mi možemo da postavimo pitanje šta je pravi partner
za nas. Šta očekujemo od partnerstva? Jer zavisno od toga šta mi očekujemo, to određuje ko će biti pravi. Ako očekujem da mi pravi partner neko sa kim ću ja uvek stalno da imam leptiriće u stomaku, da ćemo zajedno stalno da se smejemo, da se igramo, da budemo, putujemo, istražujemo, ja tražim nekog da se zabavljam. Znači, to se zato i zove zabavljanje. Sad je pitanje, možda je neko dobar za zabavu i da li je dobar da se s njim nešto radi što nije zabava. Mislim, nešto što je recimo podizanje dece. Pa podizanje dece, mislim, ima zabavne elemente, ali često nije zabava. Ima, kako kaže, treba ustati u 3, treba raditi mnoge stvari koje nisu zabavne, jel? Da li će mi partner koga sam izabrala za zabavu biti dobar partner i za roditeljstvo, na primjer? Zašto ga bira? Možda će umeti da zabavlja decu, jel? Mnoge se žene često žale na to. On dođe cico maco, pomazi, jel, i aj zdravo, ode, jel? A sve ovo ostalo ostaje na meni. Čak deca možda nekad izgledaju da više vole da se sa tatom, kad je tata tu, zato što se s njim samo zabavlja i on im ne postavlja granice, on im ne zahteva peri ruke, peri zube, jel? On je prosto zabavan, jel? A onda ja ispadnem loš policajac, jel? Jer neko mora i tu funkciju da radi. Kad biramo partnera, i ako sebi postavimo pitanje za šta biramo partnera, jedno je ako ga biram, jel, da se, eto, to kažu, zabavljamo. Jel. Šta meni sad treba u životu? Ili ga biramo za neku ozbiljniju funkciju. Ćemo nešto da stvaramo zajedno, što podrazumeva mnogo više odgovornosti nego što je zabava. Jel. Pa dobro, pitanje da li sam ja spreman za odgovornost. Jel. Da li je moj partner spreman za odgovornost? Da li ćemo mi to dobrovoljno da podelimo ili ćemo morati da se natežemo toga. Kakav je njegov sistem, pogled uopšte na ulogu muškarca i žene u takvom odnosu kakvom mi treba da stvaramo. Da li je patrijarhalan, klasično, tipa moje je da donesem u kuću, a tvoje je da čuvaš decu, da kuvaš. Ili pokazuje neki drugi model, kakav model želimo da imamo u tom našem odnosu. Jer svaki model je okej ako se ljudi oko tog modela stvarno slažu. Može i tako, jel? Međutim, problem je što se danas nemamo neki, kako da kažem, univerzalni model oko kojeg se većina ljudi slaže i mi ne znamo sa našim partnerima da li su im isti modeli. Ja sam odrastao u jednoj vrsti porodice, moja žena odrastala u drugoj vrsti. Po čijem ćemo modelu mi da živimo? Po modelu mojih roditelja ili tvojih roditelja? Onda tu dođu one razne porodične rasprave. Čiji su bolji? Moji su bolji. Vidi kakvi su tvoji. Jer u stvari su to modeli koji su ljudi izabrali. I oko tih modela se, ako su usaglašeni, nema tu nešto mnogo pobune. Da li biramo ili da li treba da biramo partnere, sad govorimo o ozbiljnijim odnosima, o nečemu što može da preraste u brak ili u nešto, koji su imali slične porodične modele kao naši. Ili ne, možda baš drugačije. Pa zavisi od toga koliko smo mi zadovoljni u stvari porodičnim modelom iz koga smo mi potekli. Da li bismo voljeli da imamo odnos koji je sličan, recimo, odnosu mojih roditelja, jer onda izaberem partnera poput mog oca, na primjer, ako sam žensko, ili poput moje majke, neko ko veruje u to i kome je taj model dobar. Ali ako nisam zadovoljan, onda mogu da tražim i partnera koji ima drugačiji model, da bi ja sada živeo u nekom drugačijem modelu. Ali ja ne znam kako stvarno izgleda u tom drugačijem modelu. Nekad ljudima to izgleda primamljivo, a kad uđu u njega vide da i u tom modelu postoje nedostaci koji su možda još i veći nego u onom prvom modelu koji mi se nije sviđao kod moje porodice. Da li sam u patrijahatu ili matrijahatu.
pa kod mene je tata vladao, a onda ne bih htjela tako, ja bih nekog muškarca koji nije toliko patrijarhalan, a onda posle dobijem takvog muškarca i onda se žalim na to što je nekako mekan, nekako sve moram da mu kažem. Ja treba da budem, pa ga ne cenim, na primjer. Pa i nije to baš neko muško. A htjela sam nekoga ko slobodnije ispoljava emocije, ko nema tu kao čvrstu ruku, manje je krut, i tako. Dobila ga, ali mi se ne sviđa. Mislim, jedan deo mi se sviđa, ali ja ipak negde u dubini duše cenim taj tip muškarca kakav je bio moj otac. Ima tu raznih razloga, jer negde sam možda u stvari i vezana za svog oca. I živjela sam u jednom arhetipu pravog muškog, pa onda kada ću toga da pobegnem, i onda nađem drugo, osjećajno muško, a nema dovoljno poštovanja za takvo osjećajno muško, i onda vidim da mi nešto nedostaje i u tom drugom modelu. A ja sam rekao na početku, u stvari, univerzalno dobar, jer bi trebalo da bude osoba sposobna za uzajamnost. Jer onda nema tu ko je gazda. Da li je gazda u kući otac ili je gazda u kući majka, jer onda je to stvarno partnerstvo. Ali to baš i nije tako česta vrsta odnosa u brakovima, jer ta borba za moć i za neki model najčešće postoji. Najčešće se te vrste problema, borbi u braku, ne postavljaju kad ljudi uđu u brak s osjećajem za uzajamnost. Ali je to, opet ponavljam, ne baš tako često. Da bi osoba imala osjećaj za uzajamnost, ona mora da bude emocionalno zrela. Šta sad pa to znači? Da ima tačno razvijen osjećaj za drugu osobu, da je ta osoba i podjednako vredna, da ima podjednako prava kao on, da je ljudsko biće, a ne produžetak naših potreba. Sad, tu najčešće u tom grmu leži zec, jer mi tražimo ljude da zadovolje neke naše potrebe. Pa kad imamo osjećaj da zadovoljavaju neke naše potrebe, nama je tada lepo, ili imamo osjećaj zaljubljenosti, jer onog trenutka kad neke njegove potrebe se ne uklapaju sa mojim potrebama, mi se ljutimo. A što moraju da se uklapaju? Zašto bi neko morao da želi isto što i ja? Pa ako me voli, želeće isto. Pa ako ti njega voliš, onda i ti želi isto što i on. Mislim, i onda se ljudi jako ljute kad neko ne želi isto što i on, što je često izvor mnogih ljudskih nesporazuma, jer negde postoji skrivena kao formula. Ako me neko voli, on će želiti što i ja. Što je u redu, ali kad si dete. Mislim, malo dete. Jer ako me neko voli, on će želiti isto što i ja. Ja hoću da se probudim. Ne spava mi se. Mama, ako me voli, probudit će se i ona. Sad, druga je priča što to nije fair prema mami. Jer ako si dete, ko te pita da li je fair? Mislim, treba, hoćeš budeš roditelj, prilagodi svoje potrebe detetu. To je sasvim okej. Ali detetu kog uzrasta? I dokle? I kad treba da naučim da neko nije produžetak mojih potreba? Kad mi ta privilegija centra sveta ističe? Ljudi koji shvate i prihvate da im privilegija centra sveta, a mislim da je u redu da malo dete bude centar sveta, odustanu od te privilegije i onda su zajedno jedan drugom, pa ne znam, važne osobe, ali ne centri sveta. Jer to nije zrelo. Nije zrelo da smatrate svog partnera centrom vašeg sveta, niti da želite da vi njemu budete centar njegovog sveta. Negde najčešće sreće, mislim u radu sa ljudima, jer kada analiziramo partnerske odnose, da je zapravo to najdublja želja, neostvarena. Zašto je najdublja želja? Pa zato što je jednom nekad ranije u životu stvarno trebalo da budemo centar sveta.
šta bi trebalo da bude jednom roditelju važnije od potreba njegovog malog deteta. Kako da mu objasnim, meni nije sad baš fer, sad se budeš u 3 ili si gladan, a meni se spava ili šta god to bilo. Dakle, i tvoja sebičnost ne bi trebalo da ti bude važnija od potreba deteta. I to je u redu. Ali kad se to ne zadovolji, kad nemamo osjećaj da smo bili stvarno centar sveta kad nam je bilo vreme i da smo nekome važniji od njegovog sebičluka, to jest njegovih potreba, i onda nam ostane ta potreba da radi i kad odrastemo. I onda ni krive ni družne, jer za to zahtevamo zapravo od naših partnera. Ako me voliš, ti ćeš me voleti kao što je trebalo da me voli mama ili tata kad sam imao 1, 2, 3 ili 5. Jer to je prava ljubav. Takvog pravog nikad nećemo naći, a ako ga nađemo, nešto nije u redu sa njim. Jer mi nismo dete. Zadovoljenje te potrebe u stvari je u svakom slučaju patologija, kao što je sve, nije razvojni odnos. Ja moram da objasnim sada i šta ja smatram patologijom. Patologija je zapravo zastoj u razvoju. Svi mi prolazimo kroz određene razvojne faze i u tim razvojnim fazama imamo određene potrebe koje su u redu. Evo, za malo dete je u redu da osjeća da bi trebalo da bude centar sveta, to je da mu je neko potpuno predan i da mu je glavni, važniji od sebe samog. Za već odraslije dete ili za tinejdžera ili za odraslu osobu, to nije više zrela potreba, to je infantilna potreba. Ali ako je nezadovoljena, ja ću juriti nekog pravog ko će me zadovoljiti. Čak i ako to uspem, to neće biti dobro za mene, neće biti razvojno. Jer ću ući u patološki odnos u kome se neko prema meni ponaša kao da mi je mama, a ja dete, ili kao da mi je tata, a ja dete, jer taj odnos nije zreo, nije zdrav. Tako da ima ono, kaže, pazi šta želiš, može ti se i ostvariti. Jer ako nam se to ostvari, mi ćemo ući u neki simbiotični odnos sa partnerom pravim pod navodnicima koji nam u stvari igra ulogu roditelja i zadovoljava potrebe deteta i onda nećemo i da odrastemo. Dakle, iz svih ovih raznoraznih priča, partnerskih, ljubavnih, koje slušamo evo 40 i kusur godina, mogu bi da izvučem šta je poenta. Mislim, gde ljudi najčešće u stvari zaglibe u partnerskim odnosima. Najčešće su očekivanja koja nisu realna, na primjer. Da mi uvek bude cveće ili me biti neće, da uvek bude uzbudljivo, da uvek budem zaštićen ili zaštićena, da me neko voli više nego sebe, da nerealna očekivanja proističu iz toga što ne tretiramo drugu osobu ravnopravno. Jer, dobro, okej, on će uvek da nešto meni, a šta ću ja njemu? Mislim, jer to je opet taj osjećaj za uzajamnost. Da li dobijam onoliko koliko dajem? Da li dajem onoliko koliko dobijam? Mislim, ne mislim da ljudi treba da stavljaju sad to na vagu pa da mere svaki svoj potez, ali gde god nema te uzajamnosti, to jest ravnopravnosti u davanju i dobijanju, mi možemo da očekujemo neki poremećaj odnosa i neki problem. Čak i kod onoga koji dobija više pod navodnicima, jer taj višak će ga sigurno koštati nečega što on ne želi. Zavisnosti, na primjer, od nekoga. Straha da će taj koji mu sve daje i štiti ga možda da ode, morat će da ga kontroliše, morat će da... U svemu, ako hoće ljudi zdrave odnose, jednostavno moraju da odrastu. Najčešća greška u odnosima, ja ne bih da odrastem, ali bih hteo da mi bude lepo. Pa ne može, to može. Mislim, ne samo u odnosu, u bilo čemu. Mi smo čipovani, tako da kaže, napravljeni takvima da moramo da se razvijamo. Onog trenutka kad prestanemo da se razvijamo,
mi krećemo da stagniramo, da budemo u nekom vrtlogu ili da opadamo, nismo statična bića. I odnos koji je statičan, i odnos u kome se ništa novo ne dešava i postaje dosadan. I sami sebi postajemo dosadni i najčešće optužujemo partnera za sve ono što je naš nedostatak. Ja sam sam sebi dosadan, a ti me ne zabavljaš dovoljno. Ili život nam je dosadan. Prvo pitanje koje treba postaviti je da li su moje očekivanja realna, da li je to fair, da li sam ja, šta partner od mene očekuje, da li je to uzajamno, ravnopravno, da li se mi stvarno razmenjujemo ili na kraju ipak neko nekoga eksploatiše. Ako nekoga eksploatiše, neće biti dobro ni onome koji eksploatiše, jer i za to ima cenu, ni onome koji je eksploatisan. I vraćamo se na prvu stavku, na neophodnost za uzajamnost. Druga stvar je što usklađivanje stilova života ili životnih potreba, i oko toga često ljudi greše. Dakle, u različitim konceptima. Ja bih mogao da kažem ovako, da postoje 4 grupe motivacije kod ljudi, 4 motivaciona faktora koje ljude pokreću. Jedan je hedonizam, takozvani. Ja volim da uživam u raznim zadovoljstvima, najčešće telesnim, u kretanju, u seksu, u sportu, u putovanjima, ali zbog dinamike. Drugi je, ja to zovem ego motivacija, to je saznajna motivacija. Ja uživam u tome da postajem sve sposobniji, sve više znam, sve više mogu stvari da stvorim, da napravim. To je opet prirodna motivacija koja nas vodi ovladavanju. Što smo sposobniji, bolje ćemo ovladati životom, svetom i tako dalje. Treća zovem objektna motivacija. To je motivacija da me zadovoljavaju i želim, jer pokreću me odnosi sa ljudima. Želim da imam što više, što bolje odnose, što dublje, što sigurnije povezanost. I četvrta grupa motivacije su, nazovimo, narcističke motivacije, ali ne sa negativnom konotacijom. Ljudi imaju potrebu da imaju dobru sliku o sebi. I to je normalno, jer svako bi teo da ima dobru sliku o sebi. Ali šta čini dobru sliku o sebi? Jedan stub je kad ispunjavam svoje ambicije, svoje talente, kad o tome dobijam povratnu informaciju kako treba, jer eto ja sam zadovoljan time što sam uspešan, što sam cenjen. Druga, kad ispunjavam neke svoje ideale, sisteme vrednosti, pa pripadam nekoj grupi ljudi ili nečemu što radim, što je blizu mom idealu, opet to utiče pozitivno na moju sliku o sebi. I to je četvrta grupa motivacija. I sve te motivacije treba da ima jedan sistem kao što je porodica, brak, veza. Samo što oni kod ljudi, kad bi to uzeli i zamislili kao onaj grafikon, pa da je svaka od ovih motivacionih grana po jedan onaj stubac u grafikonu, nikad oni nisu ovako i podjednaki. Kod nekoga dominira jedna, malo je jača, kod nekoga druga, kod nekoga treća. I onda se u paru ljudi kombinuju najčešće. Ako se, na primjer, usklade tako da su potpuno isti, ja sam dominantno hedonista i ti si dominantno hedonista. I mi ćemo sad da uživamo u životu, a ko će da nas izdržava? Što bi rekao ko to peva, Tozovac ili Miroslav Ilić, volili se on i ona, sirotica i siroma. On siroma nema dara, on sirota nema para, sirotica nema dara, pa dobro, ali se vole. Ali ko ih izdržava? Mislim, kako žive, od čega žive? Znači, moramo da imamo i ove druge motivacije kao sistem. Ja uvek da to zamislim, stalno se setim. Sistem teži ravnoteži. Ako je jedan u sistemu previše nekakav, onaj drugi mora da igra onu drugu funkciju. Ako je jedan previše hedonista, neko mora da bude realista, neko mora da rinta, što bi rekli. Ako je
jedan previše ego orijentisan, samo znanje, samo rad, samo... A čekaj, kako će onda sistem bez hedonizma? Neko mora kaže, stani bre, aj malo da uživamo, mislim, nećemo samo, nismo mi firma, jel? I tako dalje. I onda kad se ljudi dobro nađu, to je kompatibilni izbor partnera, jel? Onda jedni druge dopunjavaju. I to funkcioniše onda dobro, jer kad se nađu potpuno isti, onda sistemu nedostaje neka funkcija. Ili su porodica firma, radiše, ili su porodica hedonista, ili su porodica učiti i samo učiti, to je ova ego motivacija, ili su porodica koja je najviše stalo do ugleda, do toga šta će reći svet, do doživljaja vrednosti, pa se time najviše bave, ali tom sistemu nešto nedostaje. Tamo gde nedostaje, tamo će da iskrsne nezadovoljstvo. Ako ne kod partnera, iskrsnuće kod dece. I onda kaže, pa čekaj, mislim, što ja da živim u ovom modelu, jel, nešto tu fali, jel. Kod dece, na primjer, hedonističkih roditelja, ona postoji nesigurna. Ovdje niko nije odgovoran. Nemo što tako. Pa onda oni počnu da igraju uloge onog dela sistema koji, pa vaspitavaju roditelje svoje. Što ne stavite pare u kovertu pa podelite za plate, pa za ove režije, pa ne znam šta je. Onda oni u svom sistemu kasnije preteraju sa tom funkcijom kontrolora ovih hedonista i tako dalje. I gde god sistem ima falinku, ili se javlja nezadovoljstvo i tenzija u sistemu, ili se ona prenosi zapravo na sljedeće generacije koje teže da uravnoteže sistem, pa onda da poprave da svega od ovih motivacionih faktora ima dovoljno, jer sve su to osnovne ljudske potrebe. I sve to treba da se zadovolji. Sad, umetnost je kako u odnosu uspeti napraviti balans da svega ima. Ja znam kako sam ja pravio u mom. Moja žena i ja smo različiti, osim u jednom. Nama je sistem vrednosti apsolutno isti. Tu nema. Šta je najvažnije? Deca, ljubav, porodica, ovo drugo, sve posao, da, ali kad je u sistemu. Ali šta je moje? Doduše ne uvek. Kao mlađi sam onako bio klasičan hedonista, da ne iskoristim izraz, ko vetra, onaj što ima seks sa vetrom. Ali posle dobila porodica, krenuo da budem pa prilično radoholičar. Treba obezbediti, treba deca, treba da se to hrani. Malo sam se, mlad sam bio 22 godine i uplašio. Mislim, sad mora se ozbiljiš, nema više zezanja. Mislim, nekako. Ali, hvala Bogu, žena mi nije takva. Ona ima ove druge dve motivacije, objektnu, porodica, mora da se ima vremena za porodicu, mora da se družimo, mora da se zabavljamo, mora, jel? I ja kad odlepršam sa ambicijama i gura i obezbedi, stvori, jel, ima ko da ima gravitaciju, pa me privuče na zemlju. Nekada oko toga ima sukoba. Jer nekad mora malo jače da povuče, jel? I ja se tada bunim, ali sam joj zahvalan. Ima, kako da kažem, ja u psihoanalizi, jel, sam našao jedan zgodan pojam, zove se koristan protivnik. Pa je interesantno, posle našao u starojevrejskom jeziku, kako se kaže žena, kaže ezer keneged ili kenegde, ezer kenegde. Pa kad uzmete da bukvalno prevedete, žena supruga, ne mislim ženski rod, ezer kenegde znači koristan protivnik. Ali šta je koristan protivnik? Neko ko će da teži ravnoteži sistema, tvog sistema. Ne da teži da te uništi, eksploatiše, obezvredi i tako dalje, nego da ti ne da odeš u neke ekstreme gde gubiš ravnotežu. Taj protivnik ti je koristan. Ako sam ja suviše umetnička duša, lepo je biti umetnička duša, moraš da stojiš i na zemlji. Onda ti treba partner koji će malo da vuče na zemlju.
Ako si suviše na zemlji, onda ti kompatibilan partner, kaže dobro, ok, ali nije sve samo inženjerski posao, mislim, nije život mašinstvo. I takvi partneri mogu da dobro se usklađuju u sistemu pod uslovom da oboje poštuju funkciju koju onaj drugi vrše i da shvate da je to nužan deo sistema. Ono što me je, nije da to nisam znao, ali jedan period svog života sam radio u Centru za socijalni rad na razvodima brakova. Pošto je to bio veliki centar, Novi Beograd. Imam negde evidenciju, preko 3000 i nešto brakova sam razveo. Mislim, jer moraju da prođu kroz ono kao pokušaj mirenja, i tako da. I kad čujete ljude, kad čujete jedno koje se žali na ono drugo, rekao bi čovjek, Bože, kako bi kretena izabrala ova žena. Posle čujete ovog drugog, pa i ovaj se gadno prešao. Mislim, šta napravi od njega, kako ga je ocrnela ili on od nje, i tako dalje. A onda sam se pitao, kako se vi uopšte spojiste, što jeste tema od koje smo počeli. I interesantno mi je bilo kad sam počeo da propitujem ljude, a zbog čega ste se uopšte spojili, da je to upravo ono zbog čega se danas mrze. Jedan primjer ovako otprilike. Bračni par, jedan njih se dobro sećam, jer ona učiteljica ili ne, nastavnica, nije učiteljica, imaju dete 7-8 godina, sva fina književnost, ono. On čovjek vođa navijača. Bio. A i sad, onako što bi rekli malo mačo baraba. Ona na njega, on je sirovina, sramota me kakvi ljudi mi dolaze u kuću, plašim se za dete, kako će da bude. On, ma ti njeni, to sve foliranti, mislim, da niko ne pričaju tamo neke bajke, plaču, razmazuju se po podu. On je koristio malo sočnije nazive za to, kad je neko slabić, pa onda povezuje sa ženskim polnim organom. Ja kad ih pitam, pa dobro, što ste se vi još, kad ste se vi spojili? Ona kaže, pa još u srednjoj školi. Ja sam bila mamina i tatina princeza, štreberka, Vukovac, ali smotana sam bila malo i nekako, on mi je delovao kao baja, kad sam s njim, ne sme niko ništa da ti kaže, on je slobodan, izađe kad hoće, dođe kad hoće, on ima slobodu, a moj život je kao, mama, jel mogu do 9? A on pa kao, ona mi je bila dobra devojka, nije ko one moje s ulice, one, kako se izrazio, kalašture, i tako dalje, jedna iz fine porodice, nežna, topla. A čekaj, što se danas ne podnosite? Pa zato što je on baraba, pa čekaj, to je to isto, a što ti, šta bi sa onom nežnom? Pa brate, ali to više nije samo dobra devojka, nego je, mislim, sve joj smeta, sve nešto bi na note, sve bi nešto fino, da me pretvori u štrebera, što kaže, pa što nije izabrala štrebera, mislim, i tako dalje. Što kaže Goran Bregović, bitanga i princeza par, ne ide to, sad, ali to je i privlačno. Jer to je nedostajuća funkcija. Njegova porodica, on je odrastao, tako što bi rekli čovjek na ulici, i tako dalje. Njena porodica fina, njoj falila sloboda i malo agresivnosti, drčnosti u životu, njoj falila toplina. To je privlačno. Ali kad bi se poštovalo, kad bi oba partnera postali, vidi, ja bi mogla od njega da naučim da ja budem malo čvršća u životu. Ne moram baš budem vođa navijača, ali ne moram budem ni princeza na zrnu graška. Kaže, ja bi mogao, ne moram da budem mekušac ili tako dalje, ali ne moram da budem baš ni mačo vođa navijača. Poštujem ja ovu funkciju, ja sam od nje naučio ovo, uneo malo u svoj karakter, jer ona je od mene naučila to i to. I onda smo zahvalni jedni na drugome jer smo dobili nedostajuće funkcije.
pa smo se malo približili jedno drugom. Jel? Onda je to, jedan drugim smo bili, kako da kažem, koristan protivnik. Ali se onda ne mrzimo zbog toga, nego cenimo to. I prestajemo da budemo ekstremi, jer čovjek kad ode u ekstrem, njemu uvek nedostaje suprotna funkcija od one koje je. I to je također jedan od motiva za izbor partnera. Ili tražimo slično, ali ono što je suvišno slično, znamo da je i dosadno, nije ni razvojno. Nećemo se baš svađati, ali nema ni elektrike, nema struje. Na čemu se zasniva struja? Na razlici u polovima. Suviše slično, nema struje. Previše različito izaziva veliku tenziju i ako se ta tenzija ne prevaziđe poštovanjem i jednog i drugog, ali ako se poštuje, mi se onda opet malo približavamo, jer tu može da ostane neka partnerska dinamika koja ima dovoljno struje, pa i te dovoljno muško-ženske privlačnosti i poštovanja. Ne moramo biti isti. Cenim tvoj doprinos i tvoju različitost, ti ceniš moj doprinos i moju, ali kad sve to ubacimo u sistem, onda sistem nema tako velike ekstreme, nego se negde kao ljudi približavamo. I zato, kažem, sistem teži ravnoteži. Ako ne, u sistemu će da izrastu neka deca koja će posle pokušati da naprave nekakvu svoju ravnotežu, ali je borba neprestana, a ne mora biti. Ključna reč, poštovanje suprotnosti.